Bez para setim se njihove rečenice i ovako sve što vredi, lova ne može da sreti. Na dobar moto. Dobar moto skroz. Da. Tad nećete biti nervozni, sigurno. Kulturni centar Beograda i Dragstor ozbiljne muzike 202 organizuje sledećeg četvrtka koncert klavirskog duo M2 u svečanoj sali Skupštine grada Beograda sa početkom u 20 časova i ulaz će biti slobodan. Tim povodom sa nama su u studiju dve Milice, Pap i Sekulić. Dobro jutro, dobro nam došli. Rekli smo već klavirski duo i vi ste nam upravo rekli pre minut dva da je to format, da tako kažem, u kojem pijanisti najviše vole da sviraju. Jeste, to je omiljeni ansambl, Milica i ja svira u pijanista, ima ogroman repertoar, dijapazon klavira je ceo iskorišćen, divno je svirati u 4 ruke na 2 klavira, tako da on postoji kao ansambl već vekovima, još je Mozart sa svojom sestrom svirao u klavirskom duo. Milica i ja imamo koncert 19. februara, slažemo se dosta pod muzičkim afinitetima, imamo širok repertoar, ali ovoga puta će biti zastupljena francuska muzika, Saint Saens Duettino i Ravel, zaista sa svojim remek delima. Biće tu i neki domaći kompozitori, premijere. Nedavno je najavila premijeru, kompozicija Medne sludilo, Samira Fedić iz Bosne, s obzirom da nedelju dana posle ovog koncerta imamo nastup u Sarajevu. To je nešto što je pisano za vas? Da, ili... to je nama posleće. Da. Zašto ludilo? Pa možda zbog našeg temperamenta. A to ćete vidjeti na koncertu. To u stvari pokazujete na koncertu. Sad mi delujete prilično mirno. Jutro. Opravdano. Pored Skupštine grada, kratko još samo gde ćemo moći da vas vidimo još? Biće raznih prilika, mi smo dosta izvodili u poslednje vreme klasične repertoare, evo sad je nešto modernije, 20. i 21. vek, tako da mislim da će i omladina voliti da nas čuje. Imate što da čuje. Yes. Hvala vam najlepše na gostovanju u jutarnjem programu, pripremite se za to iznenađenje za naše gledalce, Milica Sekulić i Milica Pap, yes. Klavirski duo M2, naši gosti. Svirat ćemo Saint Saensov Duettino. Gdje slušamo. Izvolite, pripremite se. Počeo je ovaj produženi vikend. Verujem da ste srećni zbog toga. Da, praznično vreme, ne radi se pa kako ko, neko do utorka, neko do srede. Jeste, ali što je najvažnije, bit će sunčano. Možda malo vetar napravi problema, kažu prognostičari, ali uglavnom sunčano i lepo vreme za sve koji ne rade, 4 dana uživajte. Taman, fino vreme da ga provedete uz jutarnji program. Hvala vam što ste se danas budili sa nama. Mi se vidimo sutra. Jeste, mašamo vam se i zakazujemo sastanak u 6 ujutru sutra. Prijetan dan.